Belovodska rozeta koja okuplja vajare i umetnike iz raznih delova Srbije. Belovodska rozeta već zvanično i počela u ponedeljak radom 25. vajarske kolonije Belovodski peščar i 10. mozaičarske kolonije Mladene Srbinović. Sa nama su ovde u ovom amfiteatru, vidite da vredno rade naši umetnici. Kad je reč o članovima vajarske kolonije, sa nama su Dejan Jankov, Katarina Bošković i Lazar Stojić, student Fakulteta likovnih umetnosti, i učesnici mozaičarske kolonije su Sara Milojević i Dunja Ćorolomanović. Zaista možemo da se pohvalimo svih ovih prethodnih godina da su učesnici bili eminentni umetnici u tom svom zanatu, dakle naivci klesarstva, zatim studenti Fakulteta likovnih umetnosti, i da zaista ostavljaju traga u samoj ovoj manifestaciji i ovim bitnim delima koji kasnije se nalaze i u muzeju klesarstva ovde u Beloj Vodi. Lazar Stojičić iz Beograda, koji je nedavno završio osnovne studije na Akademiji likovnih umetnosti, i Dunja Ćorolomanović iz Obrenovca, doktorant likovnih umetnosti, uzeli su učešće u ovoj kulturnoj manifestaciji. Radim u lokalnom kamenu Peščaru. Ono što sam ove godine odlučio da napravim je inspirisan kamenom koji sam pronašao, koji me je podsjetio na neko ostrvo ili planinu. Odlučio sam da uklešem puteve i da napravim teren i grad koji će u stvari da se nađu na tom kamenu koji je takav kakav jeste, veoma interesantan. Mozaik koji trenutno radim predstavlja ženski akt koji ima elemente naravno erotskog karaktera i nekog smernog, gde ima dlanove skrušene u položaju molitve. Inspiraciju vučemo odasvuda, iz prirode, iz oblika prirodnih. Kako najavljuju iz Kulturnog centra Kruševac, u nastavku manifestacije posetioce očekuje nastup Kulturno-umetničkog društva Ratko Jovanović iz Bele Vode sa gostima. Zatim centralne večeri biće uručena nagrada Belovodska rozeta Darku Tanaskoviću i završne večeri nastupit će gostujući ansambl narodnih igara i pesama Đurđevdansko kolo iz Podgorice.